Ja sam pre nekoliko dana obavešten da treba da otvorim sajam, ovo mi je prvo otvaranje, da to ne znam, treba, pa će to biti malčice smešno, što je baš dovoljno da ovakva situacija. A Pirot ima salon knjige i taj salon je jedan veliki paradoks. Pirotski mentalitet, znam kakav je, tradicionalno, a on otvara, Pirot otvara salon knjige samo pola godine posle ratnih razaranja. I to oskudica koja je velika, koja se ne prekida, ne prekida sam sajam. Čak posle 6 godina od početka sajma otvara se i onaj festival folklora koji takođe neprekidno traje. A to je dobro, mi u našem mentalitetu nije da se za daleke duhovne ciljeve, pogotovo kada mnogo koštaju, da se trudimo i da ulažimo u njih, a ovoga puta su ti paradoksi sasvim prisutni i to je dobro, mentalitet se menja u jednom jako dobrom pravcu. A ovo je jedan od sajmova u Srbiji, sajmova knjiga, najveći gradovi sajmove imaju, ovi srednji gradovi, nešto manji od njih, kakav je Pirot, nemaju baš mnogo sajmova, Pirot eto ima. Dakle, na tom planu mi smo za drugo. Ovo je 17. sajm, dakle, i ovako, sada, a sada sam se nema tako. A šta je na sajmu prišlo, šta ste na sajmu još radili? Osim toga što se lako dolazi do knjiga koje su jeftine, koje su vrlo raznovrsne, a imamo susrete sa piscima, sa kritičarima, književne večeri, konkurs za kratku priču, susreti dece sa dečim piscima i sve to ide zajedno, ide neprekidno i održava jednu važnu naroda i svak se trudi da dođe na sajam. Sajam ide malčice na uštrb onima koji malo više vole vino i rakiju nego vodu, a sada je, znamo koji je praznik, su ti tri, će biti za koji dan, preko sutra, međutim, neka, između njih i knjige, neka borba traje pa da vidimo ko će da pobedi. A što se tiče knjige, da kažem nešto o knjigu, ja sam prvu knjigu video, broj sam 37. Pred sam kraj rata je trebalo da pođem u osnovnu školu, rat je još. Majka je donela u Cedinu, u ovoj prtnjači, donela je iz Činiglavca bukvar. Ti će zime skoro pojdeš u školu. I kad sam vidio taj bukvar, predratni naravno, previše boja, slova krupna, sve je veoma zanimljivo. Ja sam zinuo, sestra mi prelistava, ja gledam, gutam, i sve, to je jako interesantno bilo i bukvar je sasvim jasno. Jedino me je zbunilo slovo C pisano, C i slovo U, prkao sam ih jer ne znam šta su cipele koje sugeriraju C, a ličimo u ovom kako se piše. A dalje, naravno, škola. Čitam, odsedaju me knjige, idem oko ledu i para koje donesem, da mi neko neki dinar u gospodnim vremenima koji se malo davalo za knjige. Brat mi nalazi knjige, čitam, čitaju drugi, čitali ste svi ovdje prisutni i znate kako to ide kad vas kupili knjige. Robinson Crusoe, prva knjiga iz Gradske prilosti biblioteke koju uzimam, čitam, ljuljaju me talas, sam sam na nekom ostalu. To je ono što čovjeka uče, dalje da čita. I toliko o tome. Sada, šta je zapravo sam sajam? Sajam je susret onih koji se retko kad vide u gradu, ali sajam pozove da se vide samo zbog toga. Kao što Robin pozove svadba ili sahrana, da se iznova obnovi, tako i oni ljubitelji kulture se sakupe da na sajmu se vide ponovo da su ti isti, da li su prestali da čitaju, šta čitaju, da li sada samo čitaju knjige o reumi ili knjige o arteriosklerozi ili još po nešto. A knjiga je dakle lek, u izvestnoj meri lek, bar onako kako ja koristim. Kada mi zapreti izvestna mala depresija, u
uzmu knjige, mi su velikih ljudi, pročitam dva ili tri, gotovo, otišu. A kada mi je potrebno promijenim, obsednut sam nekom temom, pa ne mogu da se slađim, ja pročitam knjigu kratkih priča, recimo Kišona, njegove Kureske, pročitam, odjednom sam promenio ugao, pa sam sam sebi smešao, onaj od pre sam smešao ovome koji čita. A dalje, knjiga, dakle, može da zameni tugu, znači, jadanje, psovanje svoga naroda, kako je takav nesposoban, psovanje svoje rodbine, psovanje bilo čega, zalivanje čašicom, sedenje na gajbi piva, to sve može knjiga da zameni, čovjek posle knjige je normalan, a posle one gajbe za pivo vaše knjige. Dakle, knjige su nam potrebne i treba ih čitati. Eto to. A sa ovim bih završio pričanje. A želim svima ugodno poznavanje, međusobno poznavanje, čitanje, predavanje knjiga, kupovanje i tako, srećno. Dobro vam.